Nikad nisu bili prisniji. Dejan Dragović i Aleksandar Nikolić celu noć su flertovali na žurki koju organizovao veliki šef. U nekoliko navrata su zaboravili na kamere, pa je Dejan častio vrelim poljupcima po telu. Njih dvoje ovu nedelju provode u izolaciji jer su izabrani za potrčke. Aleksandar je nakon žurke odlučila da napravi i naredni korak, te je prešla u Dejanov krevet, pa se celim telom naslonila na njega. Na početku mu je ljubomorisala zbog njegovog prisnog druženja sa Marijanom Zonjić na žurki, a zatim su poveli razgovor o njihovom odnosu. Nemoj da me shvatiš pogrešno, ja tebe gledam kao rođenog brata, smela se Aleksandra. Ma znam, kapira moment, našalio se on. Šta sam ti ja, upitala ga je Alex. Frendice, našalio se Dejan. Napila sam se, ne možeš da imaš više drugarica. Da li bi ti bilo lepo da imam ovde druga poput tebe, pitala ga je Alex. Da, odgovorio je kroz smeh, ne laži. Ja to mogu sutra da nađem, iznervirala se Aleksandra. Ovako da se sprdem i džuskam sa nekim to da, ali da se družim intimnije to ne, rekao joj je Dejan.